Boje kasne jeseni i jadarski brežuljci. Po njima se prostrlo selo Joševa, na jednom od njih nekadašnji centar za bolesti, zavisnosti, Sretenje, mesto tragične smrti štićenika Nebojše Zarupca, za čije ubistvo se sumnjiči sveštenik Branislav Peranović. Svi su paviljoni otvoreni, vetri se nečija obuća, na drvetu oko kamere za nadzor. Muškarac koji se ne predstavlja i ne dozvoljava snimanje objašnjava. Ovde se sada gaje bukovače, pokazuje tek posađen zasad aronije. Ovo je sada poljoprivredno gazdinstvo u vlasništvu Peranovićeve supruge. Samo malo dalje miri tišina seoske svakodnevice. Na svako pitanje o Peranoviću i centru utisak je govori se manje nego što se zna. Ja sam tu radio s njima, tu nasipao im put i održavao im put. Ljudi su bili korektni i taj sveštenik Branislav je bio korektan. Ja ne znam, to nešto je se odigralo što ja sigurno ne znam, niti želim da znam. Nama je bilo lepo i s njima. Bili su lepo s nama, šta znam. Pa ste bili iznenađeni kad se čuli da se to desilo? Pa šta znam. Pa nešto i nisam, pravo kažeš. Zašto? Pa eto, nisam znao. Nemam vremena, pričam, možda vam posla, hvala. I u lokalnoj prodavnici kažu da se preko komšijskog plota ne gleda, zato se u selu nije ni razgovaralo o tome da li je tragedija mogla da se spreči. Samo što se može vlaza vršiti. Ti imaš, ti mešaš se džabe u komšijske odnose. Kak ja mogu sad njemu, da ja njemu osuđujem njegove kući? Šta će, mrš napolje, šta ti imaš samo? Pa nije tako. Znači, svak sve rešava problem, je li vlast? Šta imamo mi s tim? Verovatno je izašlo van kontrole. Pa je došlo do batine. I moje dete kad ne valje i ona dobije batine da mu je majka, ne znam ko. I dok malena Joševa tone nazad u anonimnost, ovde u Šapcu kucaju se poslednji redovi optužnice protiv Branislava Peranovića. Time se međutim ne stavlja i tačka na istragu o slučaju centra Sretenje. Lokalnoj policiji tužilaštvu za oko je pao ozbiljan novac koji je prolazio kroz centar. Kako nezvanično saznajemo, radi se o cifri ne manjoj od 120.000 evra samo u toku jedne godine. Radi se o novcu koji je u vidu donacije uplaćivan, ali često na privatne račune Branislava Peranovića i njegovih saradnika. Viši tužilac u Šapcu Zoran Obradović pred sobom ima pionirski posao. Ovo je prvi put da pravosuđe pokušava da uđe u finansije ustanova pod okriljem crkve. Nama nije problem da vršimo proveru. Međutim, mi smo tu na terenu, jednom novom terenu gde je sudska praksa, još uvijek nemamo nekih primjera sudske prakse, provera crkvenih ustanova ovog vida. Problem za istragu o tome kako je trošen novac i Sretenja predstavlja ustavni i zakonski položaj verskih zajednica i njihova autonomija, a tragovi postoje. Prilikom pretresa tog centra nađena izvesna dokumentacija o prilivu sredstava za lečenje tih štićenika centra. Taj postupak mi kod nas i dalje u proveri, nalazi se u policijskoj upravi Šabac, gde preko odgovarajućih poreskih uprava ćemo vidjeti da li smo na terenu eventualno nekog poreskog dela ili ne. Ili nekog čak drugog dela iz glave prijednog kriminala. Od Šabačke eparhije očekuje se da odgovori na to kako je Peranović dobio blagoslov za rad u novom centru, iako je već bio poznat kao sveštenik koji pored molitve i rada batinanje smatra lekom od bolesti zavisnosti. Međutim, vladika Šabački Lavrentije odbio je razgovor za B92.